Marko Dolaš. Marko, mi smo se već čuli, ali ajde još jednom dobro jutro. O, odlično, bravo Mare. E, dobro jutro, Milomire, dobro jutro. Jovana, evo ovde Zoki i ja znamo zašta živimo. Znači, ne interesuje nas ništa okolo šta se događa, ali tako, Zoki? Tako je, da. Zoki, uzmi ovu ruku. E, to ti kažem, razumeš? Nema potrebe da filozofiramo. Vitamina. Vitamin. Zoki, šta ima kod tebe, Zoki? Kod mene ima paradajz. Dobro, šta još ima? Sir, paradajz. Ja bih zamolio jedan fenomenalan kadar ovde, a to je ovde na ovaj ovde predeo. Bravo. Tako je. Znači, ovo je najbolje doba godine. Kad stiže paradajz, ranije je stizao paradajz kasnije. Kasnije. Kad je ranije stizao paradajz kasnije? Sredinom juna. To je bilo jedna sorta balka. Kako? Bugarska balka. Balka. Balkan? Balka. Dobro, i? I to su Leskovčani sadili i stigao je sredinom juna meseca. Izuzetno je. Izuzetno ukusan i sladan. A ovo je sad... I posle je bio onaj kad stigne, kasnije stigne u avgustu. Kad stigne, pa to je u julu, avgustu, mesecu. Ajde na paradajz. Ajde na paradajz. Jel domaći? Domaći. Domaći paradajz. Dobro jutro svima. Dobro jutro. Evo ti imaš ovde. Evo Zoki ima viljušku. Imam viljušku. Evo je vako slađe. Mišel i ja imamo viljušku, imamo mobilnu viljušku koju uvek nosimo. Evo je, vidiš? Ja se izvinjam, mogu da se dođe za minut jedan nešto? Prisutno. Može. Uvek prisutno. Uvijek prisutno. Eto, pa ponesi to slobodno u ruci. Dolazi za ne. E, i posle je stizao paradajz tek u krajem avgusta negde. Avgusta meseca. Jeste. U septembru najslađi, najbolji u septembru, onako rujan kad bude. I oktobar meseca. Ja ne znam šta mu rade da sad stigne ranije. Pa sad plastenici, to je brza proizvodnja, ubrzano zbog tržišta. Ubrzano tržište. Ubrzano tržište, to se traži sad. Dobro, ovo je ukusan. Ali onaj kad stigne na otvorenom, to je pravo. To je pravo, tako je. Znaš ono, pa onaj ukus kada napravi. Ukuse, miriše. Ovo je čisto eto da se premostimo, jest. Solidno. Zoki, ti imaš samo nešto u džepu tvoj stalno nosi. E, imam ja nešto, ne, nešto sam zaboravio. E, ne može to, ne možete, jer to soko čljive, ne može. Stavi ga tamo, to ne smije da bude upravo, to ćemo posle. Ovo može, ovo leskočka, paprika, ljuta, vitamin C. Tako je, na to ću ti dok mi završimo. E, vitamin C, ovo je vrh za organizam. Zoki, jel može jedna? Da. Ne bi bilo loše. Ne bi bilo loše. Idemo, živeli Zoki ti i ja. Evo ga ovde. Živeli Zoki. To bi bilo to za ovo fenomenalno uključenje sa pijaca. Dakle, udrite brigu na veselje ko može. I jedite paradajz. Ko ne može, pomozite drugom. Nemojte gledati, jel tako Zoki? Uzdravlje, živeli. Živeli Mariću, pozdrav. Pozdrav za Milomir. Pa kako, ne mezimo bez rakije, bre, sa... Nema smisla.